Pozdrav svima, dragi moji. U današnjem videu nastavljamo priču na temu kako raditi na sebi. Rad na sebi predstavlja nešto vrlo važno i značajno za svaku osobu. Ukoliko ste odlučili da radite na sebi, ono što je jako važno u čitavom tom procesu jeste da u svakoj milisekundi dana budete usmereni na sebe, ne na spoljašnje okolnosti ili na druge ljude. Fokusom konstantno u svakoj sekundi dana mora biti usmeren na sebe i na sopstvenu unutrašnjost. To nipošto ne znači da vi sada treba da se izolujete kako biste bili usmereni na sebe, već naprotiv. To znači da treba da pratite svoje reakcije i svoje emocije koje se bude u interakciji sa drugim ljudima. Dakle, ono što je jako važno u čitavom tom procesu jeste da vam pažnja sve vreme bude usmerena na sebe dok obavljate svakodnevne aktivnosti. Zašto je to inače važno? To je važno iz razloga što će vam samo takav pristup pomoći da upoznate sebe, da shvatite šta se to krije u vama, da osvestite mnoge stvari kojih niste svesni i naposletku da podignete nivo sopstvene svesti. Da biste mogli da podižete nivo sopstvene svesti, vi morate konstantno biti usmereni na sebe, na sopstvene reakcije i na emocije koje se bude u vama u interakciji sa drugim ljudima i u situacijama koje podrazumevaju obavljanje svakodnevnih aktivnosti. Sada ću pokušati kroz par primera da vam objasnim kako to funkcioniše. Ukoliko, na primer, idete ulicom i onda zapazite kako je neki čovek izašao na ulicu sa prljavom kosom ili je obuo neke cipele koje se ne slažu sa odelom koje nosi u tom trenutku, ili zapazite da ima ružne oči, na primer, šta nama sve to govori? Prvo, govori nam da vam je fokus usmeren na druge ljude. Dakle, vi svoju pažnju usmeravate na druge ljude i na ono što se dešava spolja. To je prva stvar. Druga stvar, to nam pokazuje da reagujete iz ega. Reagujete iz ega. Čim vi imate sklonost ka tome da primećujete mane i nedostatke na drugim ljudima, to predstavlja jasan pokazatelj posmatranja sveta iz perspektive ega. Zato što je ego taj koji vas tera da tražite nedostatke na drugim ljudima iz prostog razloga što vam na taj način podiže sopstvenu vrednost u svojim očima. Dakle, ego je taj koji se upoređuje sa drugim ljudima da bi podigao vašu vrednost u sopstvenim očima. Duša to ne radi. Duša se nikada ne upoređuje sa drugim ljudima iz prostog razloga što duša zna da smo svi jedno. Ali ego je taj koji stvara iluziju odvojenosti, zato je i dat na posletku da bi nam stvorio iluziju odvojenosti kako bismo uopšte mogli da funkcionišemo u ovoj igri zvanoj život. I iz tog razloga ego je taj koji će primetiti nedostatke na drugim ljudima kako bi vam na taj način stvorio osjećaj više vrednosti u odnosu na te druge ljude,
te vas na taj način držao pod kontrolom. E sada, ono što je jako važno u celoj toj situaciji jeste da usmerite pažnju na sebe i da se zapitate zašto vi imate potrebu da posmatrate ljude na taj način i da primećujete nedostatke na njima. Ne da se pitate zašto je taj neko obuo takve cipele ili zašto je izašao na ulicu sa neopranom kosom ili zašto ima takvu garderobu. Ne, to je stavljanje fokusa na druge ljude. Vratite ga nazad, na sebe i zapitajte se zašto vi imate potrebu da reagujete na taj način i da tražite nedostatke na toj drugoj osobi. To je usmeravanje pažnje na sebe. Jedino će vas takav pristup dovesti do toga da otkrijete šta se to zapravo nalazi u vama i šta je to što treba da osvestite kod sebe. Jedino će vam takav pristup pomoći da se pomerite s mesta. Ukoliko konstantno pažnju usmeravate na druge ljude, nećete se pomeriti s mesta. Ukoliko želite da podignete nivo sopstvene svesti, pažnja uvek mora biti okrenuta kao unutra. I onda se zapitajte zašto vi imate potrebu da reagujete na taj način. Zašto imate potrebu da tražite nedostatke kod druge osobe? Da li osjećate da ste manje vredni iz nekog razloga pa vam je neophodno da unižavate druge ljude kako biste sebe podigli u sopstvenim očima? Odgovor glasi da. Dakle, da li imate tu potrebu? Da. Jer da nemate tu potrebu da unižavate druge ljude, to bi značilo da ste vi potpuno zadovoljni sami sa sobom i nikada u životu ne biste tražili nedostatke na drugim ljudima. Dakle, ukoliko radite to, ukoliko imate sklonost ka tome da tražite nedostatke na drugim ljudima, zapitajte se zbog čega imate osjećaj manje vrednosti. U kom segmentu svog života se osjećate neostvareno? Da li je to vaš fizički izgled? Da li je to vaša poslovna pozicija? Da li je to neki treći segment u vašem životu koji vam stvara osjećaj nezadovoljstva i osjećaj niže vrednosti? I onda se zapitajte zašto ne prihvatate sebe takvim kakvi jeste. Da li vi mislite da ste slučajno došli na ovu planetu Zemlju baš sa takvim telom? Ne, ne. Vaša duša je svesno izabrala baš takvo telo sa svim manama i nedostacima zato što je upravo takvo telo bilo neophodno zarad učenja određenih lekcija po koje dolazi na ovu planetu Zemlju. Da li vi mislite da se slučajno nalazite tačno tu gdje se trenutno nalazite? Ne, ne. Vaša duša je odredila put kojim će se kretati na planeti Zemlji i napravila plan iskustava koja želi proći na Zemlji da bi kroz ta iskustva naučila određene lekcije koje su njoj lično potrebne zarad duhovnog rasta i razvoja. Da li zaista mislite da se trenutno nalazite na pogrešnom mjestu? Ne nalazite se. Nalazite se tačno tamo gdje treba da budete i tamo gdje je vaša duša želela da se nalazite u ovom trenutku. Ali ego je taj koji bi želeo da bude na nekom drugom mjestu, da radi nešto drugo, da se nalazi na nekom višem položaju i onda vas uverava da niste dovoljno dobri i da niste poslovno ostvareni. Ali ego ne vidi širu sliku. On ne zna kakav je bio plan naše duše i šta je ona želela postići tim planom. Ego ne zna kakav je vaš put. Iz tog razloga vas osuđuje i stvara osjećaj manje vrednosti.
ali ono što je suština jeste da se nalazite tačno tamo gde treba da budete, u tačno takvom telu u kom se nalazite. Mnogi će sada reći da ovakav način posmatranja života predstavlja fatalistički način i da jednostavno to predstavlja neki vid pasivizma. Ali ono što želim da znate jeste da su sve ove stvari o kojima govorim naučno dokazane. Ja ne pričam ništa na pamet. Ove stvari o kojima govorim su dokazane od strane doktora psihijatra Michaela Newtona, koji je putem regresivne hipnoze vraćao svoje pacijente u periode prošlog života i periode između dva života u kojima duša pravi plan iskustava za naredni život i bira sve okolnosti koje će pratiti ta njena iskustva na zemlji. Imate knjigu koja se zove Putovanje duše, gde možete da pročitate sve ove stvari o kojima govorim i da se i sami uverite da je to naučna činjenica. Dakle, ja se ne bavim pretpostavkama, ja se isključivo bavim naučnim činjenicama i stvarima koje su naučno dokazane. Prema tome, okrenite se sebi, a ne drugim ljudima. Pitajte se zašto vi reagujete na određeni način, a ne zašto su drugi ljudi uradili nešto ili rekli nešto. Samo će vam takav pristup doneti samospoznaju i podizanje nivoa svesti. Ukoliko, na primjer, uđete u raspravu sa nekim ljudima, nemojte se pitati zašto su oni rekli to što su rekli, zašto su vas oni uvredili, zašto su postupili na način na koji su postupili, nego se okrenite sebi i zapitajte se zašto vi reagujete na taj način. Zašto reagujete emotivno na njihove reči? Zašto vas njihove reči vređaju? Zato što u tim rečima prepoznajete istinu koju ni sami niste osvestili, ali vaša podsvest prepoznaje istinu u rečima tih ljudi i zato emotivno reaguje. Dakle, zapitajte se koji deo od onoga što su rekli prepoznajete kao istinu i to će vam biti pokazatelj šta se to nalazi u vama i šta je to što treba da prihvatite kod sebe, a još uvijek niste. Da li je to neka vaša osobina koju ti ljudi potenciraju, pa vas je to uvredilo? Da li je to neka vaša karakteristika? Da li je to neki vaš postupak iz prošlosti? Svejedno. Zapitajte se koji deo od onoga što su rekli prepoznajete kao istinu. I onda radite na tome da prihvatite sve te svoje delove. Pričali smo u prethodnom videu na koji način raditi na samoprihvatanju, te se iz tog razloga neću zadržavati na tu temu u ovom videu, ali je jako važno da prihvatite sve te svoje delove koje niste prihvatili zato što su drugi ljudi vaše ogledalo i drugi ljudi vam pokazuju šta se to nalazi u vama. Ukoliko niste prihvatili neke svoje osobine, neke svoje karakteristike, neke postupke iz prošlosti, vi vibrirate na taj način i onda dobijate iste te stvari od ljudi iz svoje okoline. Da ste vi prihvatili te stvari kod sebe, ti ljudi vam nikada ne bi pričali o tome, niti bi potencirali te stvari koje vam smetaju. Dakle, to je fizika. To nije pretpostavka. To je fizika. Dakle, vi vibrirate na taj način i onda dobijate iste te stvari od ljudi i svoje okoline. To je zakon univerzuma. Druga stvar, kada dolazite na planetu Zemlju, vi birate lekcije koje želite da naučite. Jedna od tih lekcija može biti i lekcija samoprihvatanja. I ukoliko želite
da naučite ovu lekciju, onda birate ljude iz svog okruženja koji će vam konstantno pričati o onim stvarima koje ne prihvatate kod sebe, upravo iz razloga da biste ih osvestili na prvom mestu, a potom i radili na njihovom prihvatanju. Dakle, svi ti ljudi koji vam govore stvari, koje vas vređaju, vam zapravo čine ogromnu uslugu na duhovnom planu. Ali je jako važno da stavite fokus na sebe, a ne na te ljude i da spoznate šta se to nalazi u vama. Dakle, nemojte se pitati u toku te rasprave zašto je on uradio to što je uradio, on je bezobrazan, on je pokvaren, on je loš čovjek i tako dalje. Sve ono što već umete da kažete za te druge ljude, nego se vratite sebi, okrenite se sebi, pitajte se zašto ja reagujem emotivno na reči te osobe. Šta je to što u njegovim rečima prepoznajem kao istinu? To je jedini način i jedini put samospoznaje. Meni je jasno da vi ne možete razmišljati o ovim stvarima u trenutku kada rasprava krene, kada počne da se zahuktava, kada ta centrifuga krene da se okreće. Ali kada se završi ta rasprava, zastanite na tren i zapitajte se zašto ste vi odreagovali na određeni način i zašto su se u vama probudile određene emocije. Ako ste vi ta osoba koja ima potrebu da vređa druge ljude, onda se zapitajte zašto to radite. Da li ste u tom trenutku osjećali nemoć, pa ste iz te nemoći imali potrebu da upućujete uvrede drugim ljudima. I onda se zapitajte zašto osjećate nemoć, šta je razlog tome. Da li ste možda imali osjećaj manje vrednosti u odnosu na tu neku drugu osobu, pa ste željeli da je ponizite tim uvredama kako biste diskreditovali na taj način i automatski poništili sve ono što ta osoba govori. I onda se zapitajte zašto imate osjećaj manje vrednosti. U kom segmentu svog života se osjećate manje vrednim? Gde se to osjećate neostvareno? I onda radite na tome da prvo prihvatite te svoje delove koje odbacujete, a onda radite i na tome da poboljšate ono što se može poboljšati. Ali da bi se došlo do toga, mora se prvo spoznati šta se to krije u vama i prihvatiti sve ono što odbacujete da prihvatite. Dakle, fokus konstantno mora biti usmeren na vašu unutrašnjost, a ne na druge ljude. Ukoliko se u toku dana bude određene emocije u vama, poput besa, mržnje, agresije, straha, nemojte se pitati zašto je to neka druga, odnosno nemojte stavljati fokus na druge ljude optužujući da su oni krivi zato što su se u vama probudile te emocije, jer to nije tačno. Ti ljudi nisu krivi. Emocije koje su se probudile u vama su samo vaše i one su deo vas. Te emocije su u vama. Kada stisnete pomoranđu, iz nje će izaći sok od pomoranđe. Ne može da izađe sok od jabuke ili breskve ili nekog trećeg voća. Dakle, kada stisnete pomoranđu, iz nje može da izađe samo sok od pomoranđe. Isto tako, i iz vas izlazi samo ono što se nalazi u vama. Ništa drugo. Drugi ljudi ne mogu da probude u vama ono što vi nemate u sebi. Iz tog razloga je jako važno da prestanete da optužujete druge ljude, da su oni krivi zbog toga što su se u vama probudile neke emocije, nego osvestite da su te emocije u vama.
i da drugi ljudi ni u kom slučaju ne mogu da probude nešto što vi nemate u sebi. I onda se okrenite sebi, a ne tim ljudima i zapitajte se zašto vi imate te emocije u sebi. Koji je uzrok njihovog nastanka? Onda osvestite uzrok njihovog nastanka i radite na tome ili da prihvatite te svoje delove koje odbijate da prihvatite ili da poboljšate ono što se poboljšati može. Ali da biste došli do toga, u svakoj milisekundi jednog dana morate biti fokusirani na sebe, ne na spoljašnje okolnosti ili na druge ljude. Eto, dragi moji, nadam se da ste razumeli suštinu ovog videa i da ćete krenuti sa primjenom svega onoga o čemu sam pričala. Želim vam prijatan ostatak dana. Ćao!